završenoj prvi sednici Skupštine grada Kragujevca u novom sazivu izabrani su izvršni organi vlasti. Za gradonačelnika je izabran Nikola Dašić, a za zamenika Ilija Momčilović, koji je tu dužnost obavljao i u prethodnom sazivu. Izabrani su i članovi gradskog veća koji su danas takođe sa nama. Obratit će nam se Nikola Dašić, gradonačelnik Kragujevca. Dobar dan, dame i gospodo. Novinari, dobrodošli u svoju kuću. Drago mi je što vas vidim. Moram da budem iskren prema vama i da vam kažem da tekst nisam spremao i da imam veliku tremu, ne zbog nastupa, nego zbog svega onog što stoji pre nama. I ono što znam, koliko god je vreme krize, koliko god se suočavamo sa velikom borbom koju vodi ceo svet, znam da nećemo odstupiti ni pedalj od svega onoga što smo govorili u kampanji. Svaki projekat za grad i grad važan, svaki investicijni projekat, tu mogu da pomenem slobodno, znači od investicije u sportu kao što je stadion Čika Drača do investicije u infrastrukturu kao što je severna obilaznica, oko grada Kragujevca sa spajanjem na Moravski koridor i naravno najveći komunalni problem trenutno koji sve nas muči, najveći deo Kragujevčana, to jeste još uvek se grejamo na ugalj u energetici, ti kotlovi moraju da budu pomenuti 21. veke i smatram da nema razloga da još dugo to radimo na neki način koji u ovom veku nije pristojan. Pored toga, mi smo danas dobili jedno široko gradsko veće, jedan dobar tim ljudi za koji smatram da mogu jako dobro da odgovore ovom izazovu i ovim vremenima. Mi Kragujevčani u principu radni, vredni ljudi, a i za mene mnogo rada i mnogo iskustva i mnogo škole. Stavljat ćemo akcent kako na financije, tako i na obrazovanje, i na poljoprivredu, i na komunalne probleme, i na obrazovanje, i na sport. I mislim da ovaj tim će moći da trči ovu utakmicu zajedno sa mnom. Znam da će tako biti. U svakom trenutku ne bih previše dužio, tu smo vam svi do jednog na raspolaganju, kao gradski službenici, da vam pomognemo gde možemo, da odgovorimo na pitanje na koje možemo i da podelimo vreme ovom vremenu sa vama. Ako ima pitanje, izvolite. Nova inteligencija Berta, Gordana Mirović. Gospodine gradonačelniče, čestitke. Volio bih da nam odgovorite u kakvom je stanju gradski budžet, s obzirom da je predsednik države pre nekoliko dana u intervju, mislim, Prvoj televiziji rekao da problema ima u Kragujevcu. Recite o čemu se radi, kako ćete rešavati. I drugo pitanje se odnosi na koalicione partnere. Ko nije, odnosno ko jeste, s obzirom da su pregovori, pomine su javnosti, bili, možda su i okučeni od toga. Hvala. Da odgovorim odmah na drugo pitanje, vi trenutno imate samo dve liste koje su učestvovali na izborima koje nisu u koaliciji. To je lista Veroljuba Stevanovića, Svi na ovu stranu, i lista Inicijativa i Nova snaga. Sve ove ostale liste su generalno prepoznali naš program i odlučile su da budu tu da zajedno sa nama bude naš program u budućnosti. Ja smatram da je to jako dobro i jako je važno, i ko smo mi svi Kragujevčani, i trudit ćemo se da zaista i sa listama koji su ostali u opoziciji imamo korektnu saradnju, korektan odnos, jer ipak niko od nas nije ni više ni manje Kragujevčan na onog drugog. A prvo pitanje, ako možete da podsjećate, budžet, da. Da, Kragujevac ima problem koji ima manje više svaka opština ili grad u Srbiji. Vi znate da prihodi od poreza na zarade su osnovni deo koji puni budžet, najveći deo budžeta i shodno tome posebno mera koje su sprovođene da se pomagalo privredi i taj porez na neki način je programirao na dve godine. Dobar deo tih sredstava nije ostvaren, ali ja verujem da to možemo da izguramo iz prostog razloga, da imamo stabilizovanu
gradsku kasu, imamo gradski servis i gradsko preduzeće koje funkcionišu. Trenutno je u potpunosti grad sa svojim službama operativan. Radit ćemo na tome, videli ste pri izboru predsjednika za financije, a što je moja struka, da tome ozbiljno poklanjam pažnju i nemojte da brinete na to i na, za to i naravno očekujem i intervenciju Vlade Republike Srbije, nove vlade koje te treba da se konstituiše. Zaista nemam straha što se da tiče. Zbog čega je Kragujevac naglašen izdvojen iz gomile opštine? Ja ne znam, zaista nisam slušao taj intervju, pa ne mogu da kažem. Kako je vaša ocena, kako je stanje, da li je zaduženje grada previsoko, sigurno ste analizirali? Dozvolit ćete mi, ako nije problem, da kada sednem na stolicu gradonačelnika, da još jednom ovaj detaljno razmotrim finansije. Ja nisam imao pravo ni moguće do sada da boravim u službama ove zgrade, ovog grada, da bi do detalja mogao sada iznosim. Prosto imat ćete vremena o tome da me pripitate, razgovarat ćemo na tu temu, u svakom slučaju otvoren sam za medije, nije pravo. Ima li još pitanja? Ako nema, pa.